Kako bi olakšala život mladim roditeljima, a povećala bezbednost dece i poštovanje zakonskih propisa, opština Raška po drugi put organizuje podelu bezbednosnih autosedišta za decu. Za tu namenu ove godine je izdvojeno 850.000 dinara. Na naše veliko zadovoljstvo, prošle godine smo na predlog predsjednika preko Saveta za koordinaciju bezbednosti saobraćaja po prvi put podelili bezbednosna dečija sedišta. To se pokazalo kao izuzetno značajno i korisno, pre svega zbog bezbednosti dece, a i odraslih u saobraćaju. Tako da smo tu akciju nastavili i ove godine. Evo danas je za prvu polovinu prošle godine, odnosno za decu koje su rođene u prvoj polovini prošle godine i imaju prebivalište na teritoriji naše opštine, delimo prvih 30 sedišta. Akcija će se nastaviti u sredu i u petak, a za drugu polovinu prošle godine sedišta ćemo deliti u mesecu maju. Ovo je izuzetno dobra stvar, pre svega i za našu decu i za roditelje. Mislim da se uklapamo i s onom vladinom strategijom koja je odnedavno izmenila zakon o bezbednosti saobraćaja, tako da je znatno pooštrila kazne, pre svega za one koji ne koriste bezbednosna dečja sedišta. Podela bezbednosnih autosedišta najviše je obradovala mlade roditelje. Znači će nam dosta, ja baš sam se prijatno iznenadila, nisam očekivala, nisam znala da i prethodne godine bilo. I tako da super, imamo već jednog dečaka, ovo nam je Stefan je sad dobio taman za njega i super. Jeste li do sada imali autosedišta? Ne, nismo. Koliko će vam značiti ova akcija koju organizuje opština Raška? Puno će vam značiti. Da li sredstva možda koja ste trebali da izvojite za ovo, iskoristit ćete za bebu nešto? Da, naravno, kupit ćemo bebi nešto drugo. Znači će nam puno, ovo je jedna od pravih akcija, autosedište do sad nismo imali. Taj novac koji smo hteli da odvojimo za autosedište, iskoristit ćemo da kupimo nešto drugo. Ovo je samo jedna od mera koje su namenjene deci i mladima koje sprovodi opština Raška. Moram da napomenem da smo povećali iznos za treće svako sledeće dete u ovoj godini za 10.000 dinara. Da kažem da smo obezbedili pomoć, odnosno za sve učenike osnovnih i srednjih škola, obezbedili smo besplatan prevoz u ovoj godini, a preko Komisije za vantelesnu oplodnju smo opet, kao i prošle godine, izdvojili 2 miliona dinara za pomoć mladim bračnim parovima. Također smo i za naše studente, za one najvrednije, povećali novčan iznos mesečne naknade na 6.000 dinara. Tako da sve sto mere koje želimo da pre svega našoj deci obezbedimo bezbrižno i srećno detinjstvo i roditeljima na neki način da olakšamo sve u cilju da nam mladi ostaju u našoj Raški.